sindikata Srbije. Izvolite. Pre svega da vas pozdravim što ste došli da propratite ovu konferenciju za štampu i da kažem da je policija ponovo od osnivanja policijskog sindikata Srbije, već sada smo ušli u petu godinu od osnivanja, pet godina smo zaredom 1. maja u protestnoj šetnji zajedno s ovim ljudima koje vidite danas. Šta se dešava sa ostatkom Srbije, koji su ključni razlozi da ljudi izbegavaju da priznaju u kakvom stanju žive i šta to danas ljudi u Srbiji ne žele da urade za sebe? Oni za sebe ne žele da urade ništa. Šta je posledica svega toga? Da li je režim ulio toliki strah među ljude? Da li su taj strah od gubitka posla, da li je strah i pretnje radi određenih vrsta eksponiranja u interesima gde se sindikalni aktivisti eksponiraju i gde se radnici eksponiraju radi ostvarivanja svojih prava, to je pitanje za Srbiju. Ako smo dovoljno svesni i ako hoćemo da budućnost nas i naše dece i naših porodica i celog radnog sveta u ovoj državi ide napred, onda možemo da dademo taj nesebičan doprinos da se tog dana 1. maja u 12 časova prošećemo ulicama grada Beograda u znak protesta na ovo stanje koje nas je sve zajedno snašlo. Iz toga, ako je policija koja deli sudbinu svog naroda, ako policija ima snage da izađe policija i da pošalje jasnu poruku svom narodu, da se ne razdvajamo od svog naroda, da smo u istoj koloni sa svojim narodom, ne vidim razlog gde su drugi sindikati, gde su druge društvene sfere u tome svemu i šta ćemo da radimo ako izgubimo i ovo što sad imamo. Malo je jako teško govoriti nešto posle Živorada Mrkića, pošto on obično sve kaže. Samo želimo da uputimo još jedanput apel svim građanima Srbije, jer 90% ljudi se nalazi u istom statusu. I želim da ova država, to smo rekli 25. marta kad sam bili ispred vlade, da ova država uključi i u skladu sa zakonom počne da radi svoj posao. Da se da prostora policiji, da policija privede pravdi one koji su doveli do ovakvog stanja, da tužilaštvo može da radi svoj posao, da može pravosuđe radi svoj posao. Jer u suprotnom bojim se da kad otaknemo dno, a već smo tu negde blizu, da će doći do ekspanzije nezadovoljstva i bojim se da će nas terati jedne na druge, što nikome nije u interesu. I toga se jako bojim. I zato moramo biti i delovati preventivno, da izađemo, da pokažemo nezadovoljstvo, da oni vide da smo mi složni, da oni vide da mi znamo šta oni rade, da im takve stvari više ne bi padale na pamet. Eto, toliko. Ako bude nekih pitanja, rado ću odgovoriti. Hvala. Reč ima gospodin Željko Veselinović, predsednik Udruženih sindikata Srbije Sloga. Izvolite. Hvala. Evo, ja bih želeo da vas pozdravim i da kažem da ja danas kao predsednik Republičkog sindikata Udruženih sindikata Srbije Sloga govorim u ime našeg granskog sindikata industrijskih radnika, zato što su kolege, da kažem, mahom na terenu pokušavajući da što bolje organizuju taj protest i da dovedu što veći broj ljudi na ovaj protest. Sindikati, ova tri sindikata organizatora ovog protesta su praktično poslednji bastioni odbrane radničkog dostojanstva u Srbiji. Kao što su kolege malo pre napomenule, imat ćemo jedan paradoks da države u kojima su prosečne plate više hiljada evra, imat će na svojim ulicama milione i milione što zadovoljnih, što nezadovoljnih radnika, ali svih onih svesnih da je 1. maj međunarodni praznik rada i da 1. maj mora da bude dan kada će svi radnici, nezaposleni, svi građani pre svega, izaći na ulice i iskazati neko svoje nezadovoljstvo i očuvati tradiciju tog 1. maja na neke ljude koji su dali živote da bi danas, što se kaže, postojali i sindikati, postojali i radnici.
Nažalost, Srbija će biti, kao i ranijih godina, izolovana od svog normalnog sveta i većina će ljudi provesti na mestima, kao što je kolega Žika i rekao, ali dok postoje sindikati koji tradicionalno svake godine organizuju 1. maj, tradicionalno svake godine pozivaju ljude na te proteste, smatramo da će 1. maj i kod nas biti obeležen na jedan, da kažem, prigodan i dostojanstven način. Žalostno je u Srbiji što, nažalost, samo ova tri granska sindikata u ovom trenutku organizuju jedan protest, što svi ostali za to vreme ćute, što se dešava danas još jedna velika izdaja radničke klase, a to je potpisivanje nekog socijalnog sporazuma između vlade, nekih kvazi reprezentativnih sindikata i kvazi reprezentativnih poslodavaca, i što se to događa u predvečerje najvećeg radničkog praznika, i smatramo da neko sa namerom i zlonamerno to radi da bi se narugao građanima Srbije, da bi se narugao radnicima Srbije, čitavom jednom sistemu, zato što potpisuje još jednu opštu kolektivnu prevaru, kako ja to volim da kažem, u predvečeri ovog velikog praznika. Svedoci smo da su ti isti potpisnici koji su potpisali opšti kolektivni ugovor pre tri godine, koji je nažalost ovih dana istekao, i gde smo svedoci opet jednog ludila u Srbiji, a to je da je potpisan opšti kolektivni ugovor koji nije važio ni jedan jedini dan. Odmah posle dobijenih izbora vlast ga je suspendovala na 6 meseci, a nažalost tih 6 meseci su odužili na čitave 3 godine. Te 3 godine su istekle, opšti kolektivni ugovor nije zaživeo, a sada u isto vreme potpisuju neki socijalni pakt, isti akteri koji bi trebali da od sramote bukvalno pobegnu pod mišju rupu i da se nikad više ne pojave u javnosti, oni ponovo potpisuju neke sporazume, neke paktove, znači u totalno nepromenjenom sastavu. I što je najžalosnije, to rade, eto, 2 dana pre 1. maja. Zato mi hoćemo ovom prilikom i da iskoristimo, da pozovemo ne samo radnike Srbije, nego sve one građane koji su svesni značaja 1. maja, sve nezaposlene, studente, penzionere, đake, kompletno građane Srbije koji smatraju da tog dana treba da izađu i treba da iskažu svoje nezadovoljstvo, da nam se tog dana priključe u što većem broju, da tog dana pokažemo i vladi i kvazi reprezentativnim sindikatima i celokupnoj javnosti Srbije da u Srbiji postoje oni koji ne veruju baš mnogo ovima koji su na vlasti, da u Srbiji postoje oni koji hoće da se bore za svoja prava, i da probamo da i sa te strane, s obzirom da svi naši političari u poslednje vreme puna su im usta Evrope, Evropske unije, prava građana i tako dalje, da makar na tih sat ili 2 vremena budemo deo Evrope i budemo deo Evrope na način kao što su to njihovi građani, da iskažemo svoje nezadovoljstvo, prošetamo centrom Beograda mirno, dostojanstveno, i uz jednu poruku, znači, svima u Srbiji pokažemo da u Srbiji postoje na svu sreću još uvek sindikati kojima je pre svega interes zaštita i prava radnika na prvom mestu, a sve ostale, znači, prevare prema građanima Srbije za nas ne postoje. Mi ne želimo da učestvujemo u tome i hoćemo, znači, da na najbolji mogući način iskažemo jedno svoje nezadovoljstvo. Evo, za sad toliko i hvala. Hvala i vama. Reč ima gospodin Milan Petrić, predsednik